Gužva ispred COVID ambulante u Staroj Pazovi je svakodnevna. Sugrađani čekaju po nekoliko sati, broj pregleda i testiranja raste iz dana u dan. Od ponedjeljka do utorka za 24 časa lekari su imali 415 pregleda. Testirano je 150 osoba, a čak 98 je bilo pozitivno. To je jako veliki broj za na dnevnom nivou i mi se nekako pokušavamo da izborimo sa time. Moramo i pojačat ćemo broj ekipa u COVID ambulanti, trenutno do danas su radile 4, od sutra će raditi 6 ekipa, znači sa produženim radnim vremenom jednostavno ćemo raditi sve dok ima pacijenata. Malo nam je veći problem kapacitet laboratorije, pošto jednostavno se i naši zaposleni razboljevaju. Znači imamo obolelih i lekara i laboranata, sestara, vozača. Iako se virus u ovom talasu jako brzo širi, podaci iz ambulante ukazuju da se ipak radi o lakšim kliničkim slikama, uglavnom radno aktivnih sugrađana. Primećujemo da su simptomi bolesti lakši, da su tegobe naših pacijenata manje ozbiljne, zato što manje ljudi se upućuje na hospitalizaciju. Oboleli se nekako brže oporavljaju, za nekih 7 do 10 dana većina pacijenata je već toliko, da kažem, prebolela i oporavila se da može da se vrati na posao. Jedini način da izbjegnemo gužve ispred COVID ambulante je vakcinacija, zaključuje direktorka Tabaković. Mislim da za teritoriju naše opštine 40 do 50 vakcina dnevno koje se podeli je zaista minimalan broj i ja bi ponovo iskoristila priliku da pozovem sve naše sugrađane koji se nisu vakcinisali da što pre krenu sa vakcinacijom, jer je to jedini zaista pravi način sa kojim bi uspeli da se izborimo sa ovom bolešću. Punkt za imunizaciju na kompleksu pazovačkih bazena radi svakim radnim danom i subotom, dok se građani iz Podunavlja vakcinisati mogu u ambulanti u Starim Banovcima.